Ставь чё, давай гладиатор, там тут он все равно. Уж не мало, я прибыл из Марк. А, самый нахуй. Сам дай спост. Эй, я бем ты. Не ту, блин. Мендери туку тенку. Не могу дохать. Или попу, да. Из гладиатора я видимо не склеваю. Могли бы. И ты брзо, значит, свой фокус сам идове. О, пряника. Ih, tu stalno tamto, tako da stojite. Dej, hajmo. Tamto je sad. Okrećem ga. Stek. Vidite se do ove vode, znači vidite sad ovo ide, vuče. A ne radi ništa, ali priđe do ovo. Dobro, zašto nije ovo? Bilo. Koji? Pareć. Pa zašto je Bridge Blue odradio? Zato nema. Da ga pomakne, ne mogu se stekati. Krećem ga. Što nema toliko daleko? Tamo taj. Pa na mene, tamo sam ga je na 5. Ubi te dve. Tako. Ide Rage. Pazite na ovu vatru, samo se stekajte iza za vatru, tu vodu zapravo. Na tanka tu, na Arlenu, kreni ga. Uzmi ga sad. Tam, tam. Ajmo, jedu me. Čekaš? Zašto dva cooldowna? Kao vin ide, pazite sad vuče ovo prema sebi. Neće ga okrenut sad svaki slučaj. Iđe nisu svijet. Znači neće kasta, dobro. Pa ga pomakni vam na lijevo opet, da imam mjesto. Ovi stakovi su vječni bok. Uzeo sam ga cena. E, sad je baci reč. Digni ga. Morate mrdat opet. Prvo nisu vječni, nestano, posle ovoga ekstra. To svi izdelju brzo da ne ubije tanka sljedeći pun. Reč za... 4. Ajde ga. Piješ bliže? Van, van, van. Uzmi ga. Tam, tam. Bite jedove. Wavemender prvo, onda ovi. Viš koliko je daleko Wavemender. Ili draw win za 5. Uzet ću ga ja kad bude trebalo eksplodirat. Sad je poslije tvoj... Uči ga ukrenutog prema redu. Bacio. Ovo je trap. Na jedu. Pazite, nemojte stajati u vodi. Što je puto je. Morate ga mrdit sada dati, a? Puno je zeleno, gaj skroz ga maknuti. Ima dosta sobe evi, ako ti razne. Mrda još. Ubit će nekoga onaj... Eto. To je samo. E, umre se. Za 3 sekundi res. Dobar, držat ću ja. Damn. Edo bi. Samo iza bossa budite stekani stalno. Ajde, još 5% roke. A dobro budite li stekani stalno. Digni vanje odmah za 10, tako. Ne, čestit ću. GZ.
Ekstra. Šta on baga? Bravo, iz prve, a? Hmm. Pa nije težak. Tri dijela. Dobre. Ajde neki loot, jebem ti pa naju. Čekaš? Za bravo smo dobili, ja. Deset. Baka.